Časem ljudi došli u moj novi video. Znači, ovo popisala sam vam tu ovako šta je ovo. Znači, ovo je, vidjeli ste naslov na engleskom. Hoću da zaradim malo više para. Ovako, slušajte, ovo je proživljavanje u kome ću 1000 epizoda će da imam, tačno. I to jest 1001 jer ću morati da radim world tour, na kraju da vidim. Da vidite šta sam sve ja izgradio u toku mojih jednu godinu igranja. Da vidite kako mi je, znate li kako meni dobar svijet kad igram 2 mjeseca. A kad igram 2 godine. Znate li da se ovo bukvalno da bude 2 godine. Možda i više. U stvari ne, ovo će da bude baš dug, baš. Možda bude i 1500 epizoda. Ali najmanje ću da, će da bude, kako se zove, ovih epizoda najmanje će da bude najmanje epizoda će da bude 1000, tačno. A što me, još mi jure. Ajde, brate, smirite se, samo sam. brate. Uništio sam, tako da. Dobili smo šar repu, da mi sad očele da me i dalje u reku pođe. Ne možeš, evo ti. Evo ti sve, sve ti evo. Eto, sam možda tamo. Uglavnom, mi se jamo da nastavimo da pričamo i da hodamo do očekšenja za test i to jesam. Sve sam uzela. Inače, mislim da će svaki, ali baš svaki blok će biti strašan. Osim svaki blok pod zemlji. Ali svaki blok ako u okviru 4x10.000 će da bude istražen. Ajmo sad da idemo da nađemo neko dobro mjesto gdje bi mogla da se majnuje. Znači, evo, pokon ovdje. Znači, imamo malo dolje, da počnemo da kupamo. Da, možda. I da, inače, zamislite kad budem sve, zadnja epizoda, kako će to lijepo da zada ljudi. I bit će Donald svijeta na zadnju epizodu. Samo što će ovdje mašine koje ja napravim, tad možda neće raditi, to je jedino loše. Zato neću toliko mašina da pravim da se mi ne bi zbunili. Nego ove koje bi uvijek mogli da rade, znači uvijek. I ako niste znali, ja uvijek ne pravim barem uvijek ne pravim jednu trepezna, uvijek ne pravim jednu onako zamku za zombije i onda ja tu bez spawnera, vidjet ćete kad to napravim. Znate li ljudi kako je dobro farbam, vrate? Znači, neću ništa da vam otkrivam. Morat ću između epizoda da donesem barem eto jednu stvar. Pošto je baš to teško, trasi mi 2-3 sata to uspijem. Jer moram skroz od sela da dovučem villagera u staklo i moram nekako na brzinu da ga zagradim. Znate li kako ću da bude teško? Mogu da ga ubačim u bot. Da, ubačit ću ga u bot pa ću nekako da se nađem pošto igram na telefon. A to je teže nego da igram na kompjuter, vjerujte mi, baš puno teže. Svi misle, igra sad na telefon, pa njemu je lagano, meni noć kako teško. Ajmo se, tu znamo. Ajmo sad na moj crafting table. I ajmo sad da razbijemo ove blokove. Ne znam što još da kažem, ali uglavnom neću toliko da pričam jer ono, da sad nekad ja pričam, tu je Iron, nisi treba da kupam ispo sebe, nego idemo ovako, i opet ja kupam ispo sebe, ali dobro. Samo da imam za mač, kramp i sekiru i ništa mi više ne treba. I
za sad mi još više ništa ne treba, ono, treba mi kamena samo za pesnicu, da imam dovoljno. Imam dovoljno, uzet ću još malo svaki slučaj. Ako budem morao da kreftujem još nešto s kablostonom. I ne samo jedan furnace da nabrajim, a i šta, ali više kablostona, a malo više. Moram uvijek da imam barem jedan kablostan. To je nepisano pravilo u Minecraftu. Tu je ugljen, treba mi, ali mi treba ovaj iron. Da bi polako pravio i oklop u prvoj epizodi. I da mislite, kad već imam iron, šta ću sve imati na zadnju epizodu? Znači, 34 steka blokova diamanata ću imat. Ali neću da igram između epizoda toliko, samo ono kad treba nešto dosadno da uradim. Što dugo treba. Na primjer da dovedem villager, kad ću da, pošto da pravim neko ferme. Pa mi treba villager. Ali imam 13, to je dobro. Mač, kramp i sikirica. Sad ću imaš malo i boga mi kol da će mi ipak trebat. Sad sam sjetio. Pošto trebam da pečem i pjesak. Nisam napravio lopatu. Dobro, imam dovoljno irona. Ali bitno meni, bam, je dovoljno mi je strani se ljudi, ja ću stoći nije lahko uglja. Kad budemo išli u pecine, da istražujemo naše munke. Znači, boš! Evo sad ljudi da napustimo. Mi se nismo se stvorili. Pravam se ljudi, jer sam čekao da odam odavde. Smrdi na govno ođe. Ali će mi trebati cvijeće. Trebat će mi cvijeće da dam pčelama, jer sam ja... Pošto sam im raznio jednim pčelama košnicu, eto da... Da vratim, da ne budem majmun. Da ne ispadem toliko majmun. Ja nisam bio ovce. A treba će mi hrana i vuna. Dolazim. Bam. Voda. Vjede smo svi dođem vod. Moj. Bam. Trti zeka šumicom. Ima dobijamo bam, bam, tebe, bam, bam, tebe. Idemo sad, mislite koji ću ja level da budem, 3000 neki ću level biti. U konu će da budem 3000 neki level. Jer nisam noob, znači ja kad igram, fuck, ili rano, jesu svi ovaj prvo. Kad igram, ja skoro nikad ne umiram, mislim kad se ono sprvam. Ili kad nije moj svijet, ili tako nešto. Pa mogu se sprdam. I onda slučajno upanem, ali ipak... To je pola namjerno, pola slučajno. Jer povek ja se nisam sprdao, možda i ne bi upao. Ajde, dolazim. Kako imam vune, imam dva, ili realno je hvali jednu. Ema kokoške, bam, jedna kokoška. Ema kokoške, napravit ću i fermu kokošaka. Ema, ajmo trči. Evo je vuna, yes. Bam, bam, bam. Imam i drvo, sve imam. Zašto ja mogu sa jednom različitom vunom? Black wool i white wool. A vulvul. Nisam znao da to ne mogu. Mislim da mi neko porašalja poruki. A, je li realno, brate? Šta je ovo? Pam, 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 našao sam selo. Bam, bam. Dobro da sam ga našao, inače rip.
Uzeći dva rekreativne. Baš to ovdje definitivno ne se drži. Fuck, već se spavno ovako i perelira, brate. Još sam ja i ogledanje, ali dobro, sela tu. Po, poro, po. Moj melna. A ne mogu sad da spavim, jer su svi tu. Mogu, ljudi. Ljudi, mogu da spavam, a to su svi, znači svi. Svi, nema koga nema. Če sam se ovo spavio. Ne. Sam se mogao da ripnem. A, staška. Ajde, čekam moj rung golema da riješi zombije. Pa da ja mogu da pokradem njima sve. Koja se sad budala, brate. Ljudi, ja više neću se spadam sad ozbiljno, ne bi da umrem. Čekaj, ne to, treba mi krompira. Jer sam ja jedan veliki krompir. Evo šargarepe jer su zdrave, inače bih sad ostavio ovdje. Ajmo još krompir jer su zdravi, jer sam ja krompir. Onda ajmo i još šargarepa jer su zdrave. Za 13 minuta, ajmo još malo si ipak trebam. Nekak trombuka mi da. O, jedan, dva, tri, ajde. To ljudi! Vidio sam kartografera tamo, a sam vidim šta je ovaj villager. On je... Let's work, jerem. Dobro, ajde, nema izim. I ljudi, to je to od ovog videa, vidimo sljedećem, čao!